Pitanje za Šana i Irmu. Da li ste riješili sukob? Ne. Ajde, Šan, izvoli. Znači, osoba, ja sam to njoj rekao posle dva, tri dana. Znači, osoba koja uđe u kuću i ne pruži ruku upozna tog selektora, što ga ja zovem, Raleta, Minu, bil nebitno sad, može ona da ima, da mrzi koga hoćem ovako pojavom, to je dozvoljeno, nije nikakav problem. Jednog možda, eto, Nemanju, Đoleta, Luku, da pruži ruku, da upozna te ljude, pa onda da stvori neko mišljenje i da kaže, ej, znaš ti ovo ti ono, ona na osnovu televizije ili osnovu jednog sata gledanja je opljuvala te sve ljude i onda misli da će neko da se druži s njom. I ja sam mi to rekao drugarski, ja proti ti meni ništa nisi loše uradila posle 3 dana posle našeg ulaska. Ništa mi loše nisi uradila, mislim da nisi trebala to da radiš tako, jer da si uradila to drugačije, možda bi imala nekog drugara. Od ovako imaš Mićaša koji je tu sa tobom, eto, iz nekog šaželjenja, možda i Pabla koji, eto, ima šifru, kako oni kažu. Ali, brate, da ti kažem ja jednu stvar. Ta žena, brat, to nije normalna žena, brat. To ona ide da budi ljude po kući, odakle je pravo to njoj da radi. Prvo, mene budila, onda prvo, ne, prvo je Čolu budila fizički kontakt. Mene budila fizički kontakt. Sad će ona da kaže ti braniš Keti, ovo ono, ne branim nikog. Mogao je to da bude i Peja, i Sima, i može da bude i Gavrilo, razumeš? Da ti nekog dramusaš, brez. Odakle ti pravo to da radiš? Znači, ja njoj Ratku Sekiru nisam prvi pružio. Ja sam joj pružio prijateljsku ruku, ona to nije iskoristila kako treba. Da li će da se promeni, ali neće. Ako se ona bude promenila, ako ja to vidim da ta promjena bude kako treba, ja sam prvi... Ma ko tebe pita, čovječe? Više, viš ti kako je to IQ minus 180, razumeš? A glupost je kurtom, bre! Znači, nije normalna žena, razumeš? Glupost je prelazna bolest. To je to, to je sve što imam da kažem. Irma, izvoli, prokomentariš je ovo. Anđela ovako rekla, s obzirom da imam ovde jednog debelo kompleksaša koji se onaj kompleksirao što sam mu rekla da je debeo, to je činjenica. Pa je dečko danas počeo već da trenira, vidim da pozitivno utičem na njega. Pa želi od mene luđakinju neku da napravi i da predstavi, to neće moći. Moram da ti kažem nešto, ja se u životu družim s kim ja hoću. Nećeš ti meni da određiš s kim da se ja družim. Meni se ti ne sviđaš, meni se ovde 70% ljudi ne sviđa. Ja nisam šliktala rebuljaš kao što si ti, da se ovde ulizujem, da se grlim, da se ljubim sa ljudima koji mi možda trebaju radi nekog interesa. Jer, na primjer, kao ti sam ritifira. I kapiram sad kako ti razmišljaš u kojem smjeru. Meni to ne treba ovde za biti sa nju uopšte kroz ovaj prostor. A ti koji si mi izvrijeđao moju porodicu, malo prije si pokušao za ovim istim šankom da napraviš neki vid konverzacije sa mnom. Pa si se sada usrao i tijelo si da okreneš priču. Ja sam te za ovim mislim šankom odjebala i rekla sam ti, nakon toga što si spomenuo moje roditelje, a ja tvoje nisam spomenula, nema što sa mnom da pričaš.